Šta je vlast? To ti je... A ti da pravi? Pravi jabuke. Pravi jabuke? Da. Pa se jabuke prave? A sad si osvojila 200. Ne! Da što ti mene se ti ovde sad žališ? Šta radi matičar? Smara. Koliko metara ima 1,5 km? 1500 metara. O, dobio. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Brate, šta radiš to? Treba da stigne Maša pa se spremaš, jel? Treba da stigne Maša, on trlja ruke, pere, parfemiše, umiju. Moj brat, znači stiže Maša, a on trlja li trlja, brat. Ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Stano danas tu Mađi. Mađi, Maša i Mađi i Mađi. Danas u ovom videu prvo čekamo 5 sekundi da se subscribe-ujete svi. Koja ti je šipra? Čekamo 5 sekundi. A, nemaš. Hvala svima koji su sad klikli, ovi što nisu kao, a, zeznuli ste, bravo. Pusti TikTok, joj, za malo da te, da opsujem sad. Nemoj to da gledaš. Ne, nije nego. Klinici nalaže najveće. Ko ti je omiljena TikTokerka? Nemam. A TikToker? Nemam. Pa šta gledaš onda? A tebi? Meni? Da. Barbie Afrika. Jo. Barbie Afrika. Ja nemam nikakvu ni Barbie Afriku, brate. Ovako ljudi, danas u ovom videu Maša i Mađi pogađaju reči koje, sećate se starog videa gde su Johnny i Mađi pogađali te reči, tu ti pobedio, nije, Johnny pobedio, ali nema veze. Pogađaju reči koje su onako možda teške za njih da znaju šta znače, možda nisu, vidjet ćemo. Da, mislim da smo spremni, jeste vas dvoje spremni? Jes. Ko je to? Od moje sestre, čerka. Pa, što si joj dao 100.000 dinara? Pa jeste, od moje babe, njena sestra, od te... Da, je u stvari od moje sestre dete. Eto, sad stvarno. Zašto si od... Je, da, ljudi, ovo nisam pokazao. Gde je? Ovo sam seznuo se, slučajno, brijačan. Vidiš? Ovako, znači, pitanja kreću sad. Na ovo se javljaju. Ko prvi uzme ovo, on se javio. Jeste skapirali? Može. Za početak jedna zagonetka. Da, pitanja se rangiraju kao teža i lakša. Teža pitanja oni dobiju 500 dinara. E, 1000. 500. Znači, za teža pitanja 500, za lakša pitanja 200. Jeste spremni? Kaže ovako. 300. 300. 300. Kaže ovako. Kad vidiš, onda ga ne vidiš, a kad ne vidiš, onda ga vidiš. Šta je to? Kad ga vidiš, ga ne vidiš, a kad ga vidiš, vidiš. Kad ga vidiš, ga ne vidiš, kad ga ne vidiš, ga vidiš. Da. Vazduh. U dobrom smeru razmišljaš. Vetar. Ovo možda može da bude... Daj mi! Probaj, probaj, aj reci ti pa ću... Duh! Ja mislim da je tačan odgovor na ovo pitanje je mrak. Pa. Znači ništa, nije ti da tačno ovo. Dobro. Šta radi meteorolog? Proučava meteore. I vulkane i to. A šta to znači? A šta je to? Pa to sam ja pitao, dečko. Izručava, proučava, vulkane, meteore... Mora se cimaš. Ako li daš, nećeš moći ti... Posao, mislim, čovek koji? Posao izručavanja. A nije. To je čovek koji se bavi vremenom, prognoza, vreme i tako te stvari. Sa tobom sam prošao i tako prošao, iz druge sam ne ogledala. Ti si me čekala. Je, ispričaj ono što si rekao u kolima. Da, ja sam našu devojku. I na koga liči? Na Mašu. Mislim, nije mi devojka, ali se družim. Kako se zove? Kako se zove? Reci. Sve da kažem. Pa ja sam ih zaboravio. Laže, laže, nego neće da... Ja znam. Ajde, kako? Petra. Petra. Ovo ne zna, kao ovo stvarno nije znao. Šta je karakter? Karakter čoveka, kako se neko ponaša, mislim. Ovo je bilo za polovično, 300. Mislim, nije teško. 350, aj, 350. 500 metara, koliko je to kilometara? Skoro kilometar. Skoro kilometar? Da. Ne, polovina. Čega? To je polovina od kilometara. Bravo. Bravo, dobio je, tačno. 500 metara je polovina kilometra. Koliko sam dobio? 300. 50. Dobro, 50. Jeste spremni? Po narodnom verovanju, koliko života ima mačka? 9. Pa, to nije fair. E, pa dobio. Dobio sam 350. Da. Znači imam 7. Ovo je lakše. Nabroj 5 rasa pasa. Eee! E, polako, polako, ne spremni. To nije fair. E, Mađi, šta ti misliš šta je pametno sad raditi? Šta je fair, da li je fair ili nije fair? Bukvalno ste izvuk, samo zato što si jači, u isto vreme ste uzeli ovo. Moramo da se dogovorimo drugačije, ne može ovo. Paprika me makazem. Aj, paprika me makazem. Ja nikad nisam znala da igram paprika. Znaš kako, šta imaš? Da. Na sreću, Bog će te pogledati, ajde. Da.
Zašto si bila prva uhvatila, ajde. Prvo. Paprika me makaze. Tvoje, ajde. Bulldog, Morki, Jorki, Maltezer. Šta je to, alo? Ovaj, Morki, Jorki. Ljudi, ja ne znam šta je to. Manje morki i mešavina maltezera i jokširskog tejera. Uuu, izvukla si. A ja ne znam šta je to stvarno, nisam znao. Manje morki. Manje je njen pas mali. Sad imaš 550. Blizu si mene za 150. Ja ne mogu koliko su slatki. Ajde, jesi spremni? Da, prošla si osvojio 350, a sad si osvojio 200. Ne! Da. Ne, nije! Ja mislim da ja ovdje nisam potreban, da vam kažem. Sjavrsto! Šta radi matičar? Zašto? Šta radi matičar? Da. Ne znam šta je da. Predsjednik. Ne, pa ti uspio jednom predsjednik, da, malo prepogodio Tito predsjednik i sad, ono. Pa stani. Ostavi. Gdje mi da probam? Čovjek, koji šta radi? Smara. Ona iz braka na Nevićeno, evo ona stvarno smara, evo, to jeste. Tačno, dajem ti, ali pošto nije tačno, onda 100 dinara. 150! Gledajte vi kako ona sedi. Gledajte vi ovo. Znači jedna noga na krevetu, evo je tu. Druga noga dole. Jesi ti normalna? Matičar, to vam je osoba koja venča ljude. Ali smara! Pa jeste smara, ali... Pa nije vrlo, da si njemu dao 100 dinara na to. Na 100 dinara se ti ovdje sad žali. Ne razumem. Sedi lijepo, ne vidiš se, ženska glava. Pijera. Opet sam pijera. Opa. Ne smiješ to da pevaš. Šta je to klaustrofobija? Ja imam klaustrofobiju. Plašenje malog prostora. Mislim, da ne možeš da izdržiš da budeš duže vrijeme u manjem prostoru kao. Da ne možeš da budeš u kutiji ili u maloj prostoriji. Računa se ovo tri... Mislim, nemam klaustrofobiju, imam agorofobiju. Šta je agorofobija? Plašenje od velikog prostora. Sad imaš 900 dinara. Nisam, ne znam, kako se plaši velikog prostora? Sad imaš 850. Da. Kako sabiraš, to je nevjerovatno. Alo, gdje si to naučio? Sigurno nisi u školi. Aha. Jeste spremni? Šta je Venera? Znam, ali da. Znam, hoću ja da probam. Pa probaj. Ne, znam ja. A čekaj nekako. Venera. Venčanje! Aaaa! 500 vjera, bravo! Ne računa se. A, dobro. Moraš da objasniš. Mogu ja da pojem? Čekaj. Šapni dok ona smišlja. Da li je to tačno, ja ću da vidim da li je to tačno. Uf, ne, nemoj da probaš. Šta je Venera? Kao mesec. A ne znam kako se zove. Na slovo P. Pas. Ti si moj brat. Planet. Pošto sam ti puno pomogao, onda 200. Sljedeće pitanje je, koliko je 7 puta 6? 42. Ovo je 500. Da bude 500 ili 200? Koliko ti kažeš, toliko će biti? 200. Znači, što nima više? Koliko metara ima 1,5 kilometara? To je kilometar i 500 metara. Koliko je to metara? Znači, ne možeš kažeš... 1500 metara. Ovo, dobio ti. Bravo, dečko. A znaš kako mi se sviđa, zato što su competitive, ono, i sliči su po godinama i ono, hoće da pobedi jednu i drugu. Jesi spremni? Koliko sam dobio? Ne znam, 300. Ne, 500. Mnogo je. Ti si birao koliko ću ja da dobijem na ono, čuti tu. Šta je vlast? To ti je, od 4 prav. Vlast. Šta ti prvo padne na pamet kad kažem vlast? Vučić. Bravo, dobro je, tačno. Dobro, jeste, može. To. Tačno, to je to. Vlast i opozicija. Znaš li za opoziciju? Opa, ja nisam htio da kažem opoziciju, znaš što sam mislio neće znati. Že je puno, ovo zaslužuje 500. Pa je se iznervirao što je 500. Čas, šta ti je ispala? Ispala Minđuš? Minđuš. Stanite ljudi, tražimo Minđušu, ispala Maši Minđuša. Čekaj, upadem blic. Šta radi Schneider? I kinda know, but... I'll keep my delete later. Šta si rekao? Schneider? Schneider. Jel ti znaš? Ne znam, probat ću. Međi, moj vrat uvijek proba, to je najbitnije. Tako i treba, ja sam isto tako u školi uvijek. Ali ti ne u školi, ali dobro, bitno da probaš. Ajde, jesi se sjetila, Maške? Ja znam, što da probam. Ajde, probaj. Pravi jabuke. Pravi jabuke? Da. Pa se jabuke prave? S tobom bi da prespava. Koliko pauk ima nogu? 4. Daj mi. Vrati. Daj mi. 6.
Tri, Kimi. Šta tri, kako hoda? Da, ja mislim da je šest, upravo si. Šest, Maške dobija, Maške dobija, ovo je bilo teško jer ja nisam znao da li šest ili osam. Šta je opština? Opština! Danas sam bila tamo. Opa! Mislim, pored toga, ona opština... To je Radnja, to je tužni centar. Šta? Tužni centar. Tužni centar. Pačao odgovor. Ozbiljno? Pa kako ozbiljno, pa nije. I šta si rekao? Opština je opština je kao površina. Površina koja je kao manja od grada. Pa primimo ovo, ovo je veliko, a treba da bude manje. Bravo, 500 dinara. Šta? koliko si zaradio za danas, jel znaš? Tu imam Ti jesi od... Šta slušaj? ljudi moji, Medži će dobiti pare od ovog videa. Yeeej! A Maške, pošto jesi svidjela moje slušalice koje ja ne nosim, ja ću i dati te slušalice, donesi slušalice. Sedi ovam. Kakav budala. Ajde sedi. Evo ih sluške, daj Maške tu. Zašto ovdje gore ne piše Maške? Evo, sluške. Ovo ovdje sve smeta. Ovo možeš da uvučeš ako ti smeta. Danas je Maške dobila sluške, a ti si dobio pare. Od jene. Hoćeš ti slušalice? Neće, on će pare. Ne, on dobija slušalice. On ja dobijem. Maške gamer, Maške gamer. Ubira kog hoćeš. Šta ti kažeš, kako igra, je li dobro, je li bolje od tebe ili nije? Ja brkidam, bre. Ti si bolji. Igraju kanter, navukao sam ih na kanter. Yes. Ljudi moji, to je bilo to od ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste ostavite jedan subscribe, mi ćemo sačekati za to. 5, 4, 3, 2, 1. Hvala vam, obavezno kupite dukse jer ih više neće biti jer je zima, kraj zime. Još 20 dana, 30 dana, mjesec dana će biti dukseva i kraj. Hvala vam na svemu, mi se vidimo uskoro u ovom videu, volim vas puno, vi ste moji, Kimi's Gang, oni nas mnogo prate. To je bilo to, mi se uskoro vidimo u novom videu, Ada, tad budite dobri. Gang. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things.